What the fuck? Šta se desilo ovo, čoveč? Pozdrav, youtuberi, Mirkec, Pirkec, ovde i dobrodošli nazad u Ark Arenu, youtuberi. Šta se ovoga puta dešava jeste, bam, ovako. Vi ste napisali u komentarima, dosta vas je napisalo, predstavljamo se, kada pokažem kamuflaž, ovo je youtuber što Mirkec napravio kamuflaž, nek, ok, dosta. Vi ste napisali u komentarima šta hoćete da vidite da se ovaj bori ovde. I sad ću Mirkec da vam pokažem, samo sekunda. Evo ovako, vidite. Znači, neko od vas je napisao, nisam ovaj zapamtio imena, ali napisali ste doista da vidite ovaj ork da 20 levela se bori protiv Gigantosaurusa, onda i Dominus Rex protiv Titanosaurus. Stavi Gigantosaurusa protiv dva Allosaurus, znači vi znate ko je ovo, mislim ko je pisao ovo. Mislim, vi znate, pošto ste napisali. Onda, pet ork, manticore, znači sve ovo ovde Mirkec će da pokuša da ubaci u ovu epizodu sada ovde. Što se tiče ovo ovde, kraken i otari betina, to je ona riba velika sa velikim ustima, što sam, ovaj, što ima velike zube, možda ste videli jedan od mojih klipova. Ne, to sam jedan klip. Ali ovo što se tiče ovih vodenih dinos neću sada snimati, rešio sam da snimim sve ovaj kopnena, znači sve kopnena, a posle ćemo da pređemo u vodu. Tako da vi kad pogledate ovaj klipčić kad završi, napišite u komentarima što ste vidjeti u sledećem klipu, ali samo pišite kopnena i molim vas napišite lepo ovaj koji level, vidite kao na primjer ovo je Lex level, Rex level 2 protiv Giga level 1, razumijete tako nešto. Tako da mi je lako, razumijete, kao ovde sad napisali ste o Manticore vs. Dragon Boss. Ili ovde Ork vs. Yeti, koji level, ja ne znam, ja sam stavio level 1. A ovo ovde isto ću stavio level 1. Ovaj Dragon Boss, ne znam, on je... Probat ću njega, vidjet ću, ako uspem. A vidite ovako, 5 Ork vs. Dominus Rex, koji level napišete, znači uvijek napišite level da znam Mirkec. 3 Spinosaur vs. 19 Raptora, znači očigledno level 1, 3 Spinos, Spinosaura, znači sad ne znam koji level, isto možda level 1, zato molim vas napišite levele koje hoćete da Mirkec zna. Ok, vrćemo se nazad u igru. Evo ako, znači tu smo sad u igri, pod broj 1 je znači 20 level Gigantosaurus, bap, protiv ovoga tipa ovde, koji je isto 20 level. Bap, ok, Mirkec ti se skloni. Oni mene ne vidjeli čuberi sad, ja mislim. Sad će Mirkec to da aktivira, da su oni tu. Evo ga. Aha. Da vidimo kako će da prođe ovaj tip. Boga mi, drži se dobro, muzika se ugasila. Ja mislim da je gotov. On protiv Giga Tevra, nema on šta da traži ovde. Boga mi, ne da se još, čovječ. What the fuck, je li to Giga krvade se meni čini? No way. Boga mi, Giga će da izgubi youtuberi moj. What the fuck? Ne mogu da verim ovo, čoveč. Stvarno ne mogu da verim ovo, da se ovo dešava. Giga 20 level, čoveče. Oh shit. Da gubi od ovoga tipa. Aaaa, ja rekao je. Fuck. Sredio ga je. Ništa, Gigu smo smakli. Ništa, idemo sledeće. Okej, youtuber, evo ga, pod broj 2, jedan moj subscriber je tražio da Mirkec ubaci Indominus Rex protiv Titanosaurus. Pitanje je da li će youtuber ovaj tip da napadne ovoga. Ako ne, onda Mirkec mora da se ubaci da ga tameuje, jer kad ga tameuje neće biti level 1, pošto ovaj tip je isto level 1. Koliki ovaj tip, čoveče, what the fuck. Vidno žurina. On je isto level 1, jeste. Ništa, Mirkec će da pusti. Fuck, koliki je. Ne mogu da ga se nagledam, čoč, koliki je. Ok. Ništa, Mirkec će da pusti, pa ako Indominus napada, napada. Evo ga. Znao sam, tačno sam znao. Ajde, napani ga te, bra. Neće. Vidi ovo. Zaglavili se. Znao sam. Evo ga, uuu, temao sam ga, nije dobio level up, sweet. Ok, sad ću Mirkec njega napravi agresiv. Samo sekunda, neutral, passive, back your target, agresiv, evo ga. What the fuck?
Šta se desilo ovo čovječe? What the fuck, ovaj tip spawnovo... Spawnovo raptore? Ovo mi prko da vidim će veri. Ovo napada? Napada ga. O, boga mi čovječe, Titanosaurus udara nogama i to dobro. Kada pravi, vidite, ovu kaj je skenio raptore. Šta sad radi? What the fuck, šta sad... What the fuck, šta ovaj tip radi čovječe? Ovo je onaj Nemesis. What the fuck, šta sam ja spawnovo youtuber, ovo je nemam pojma. Pošto ovaj Indominus Rex je bio s onim ork isto. Zato, okej, okej, ovo baš cool čovče, spawne raptore. Ova bitka će da potraje youtuber ovaj. Al boga mi krvari ovaj, ne mogu da verujem da krvari. Krvari čovče, Titanosaurus. Interesting, da vidimo. Čovječ, ovo je baš dobar bitka. Koliko ovo krme čovječ. Evo ga opet spawne. I onda nestane, je. Izgleda će sred ovog tipa. Nikad se ne zna, youtuberi moji, nikad se ne zna. Evo ga opet nešto koristi neku struju. Fuck. What the fuck. Gotov je ovaj Titanosaurus. Čak i raptori, a raptore brzo sredi to, raptor pack nije. Oooo, ubio ga! What? Ti sunac, debra, svaka ti čast. Ne mogu da vjerujem da ga skenja čovječ. Fuck, ekstra. Ništa je, džuberi moji, Mirke će da očisti ovdje smeće. I da prebaci rundu broj 3. Okej, džuberi moji, pod brojem 3 nalazi... Da, po brojem 3 nalazi se da igra Gigantosaurus. Stavi, opet niste napisali koji level, ja sam stavio level 1, to je by default. I protiv 2 Allosaurus, tako vi znate ko je napisao to. Ništa ovaj, idemo da vidimo ovu borbu, da li će išta da uspu da urade ovi Allosaurus protiv Gigantosaurus. Ok, Mirkec. Klik. Znao se. Tačno sam znao, moram opet da ga tamujem. Neće da i napada, vidite, samo šetaju. Moram da ga i tamujem. Tamovo sam ga odmah napada, nema šta, pošto sam ga stavio da bude agresiv. Ja mislim da su ovi tipi go... Eto, vidite. Šta da kažem. Dva puta je grisno i gotovo, čoče, ne može, ne može ti proti giga. Ok, idemo pod brojem 4. Ok, ću ubrati, pod brojem 4 nalazi se borba ovaj tip, ork. Level 1 protiv Yetija, njemu sam stavio level 100, stotku, zato što pod level 1 ja mislim da neće preživjeti ni 2 sekunde, tako bar da vidim da mu damo malo šanse. Ok, ništa, krećemo. Ova dvojica neće se stukuju, čuberi moji. Vidite, šeta ovaj vamo, ovaj ode tamo. Let's fuck down. Ništa, Mirke će da prepitome ovoga tipa. Evo, čuberi, ja sam prepitome ovoga tipa, nemoj da ideš za mnom, te bre, evo ti ga, Boris. Evo, kao što vidite, ovaj tip ga napada. Baca kugu, da li će ovaj napadati? Oće, oće, evo ga borba počela, ali... Ovo već je ti krvar i ja mislim još koji udarati, on je gotov. To je to. Šta reći? Šta reći koju posluku poslati? Šalim se. Ništa, youtuber, idemo... borba po broji 5. Okej, youtuberi, pod brojem... 4? 5? Nemam pojma nije. Dragon Boss protiv Manticore. Ništa, ja sam njega tamao, zato ja mislim da on neće se napadati. I stavio sam ga agresiv, sad da vidimo, ovaj zmaj je isto level 1. Evo da vidite. Ja kažem da Mirkec nešto muti ovde. Evo vidite, level 1. Ništa, Mirkec, idemo vamo. Uff, koliko je ovaj zmaj čoveč. Ništa, idemo, borba počinje, evo ga. What the fuck? Ovaj ništa ne radi, će vrmi. Ajde da napadaj. Ovaj tip ništa ne napada, what the fuck, ajmo te Mirkec. Da odem prospi. Šta zmaja da gađa. Neće ništa. A evo ga napada. Hoće li? Neće, hoće. Čekaj, loće li neće da napada? What the fuck, što radi ovaj tip?
Ajde, attack. To. Ne znam šta radi, ću vidimo. On slabo nešto napada. A i ovaj tip se ništa ne pomera. Let's fuck da. Očigledno ovo neće da radi, ništa, Mirke će da skloni ovoga zmaja i bacit ću ja one... onoga električnog wavelina, on mi je nekako okej. Okay. Samo ako se ovaj kretin smije. Tako, ostam tu. Okej, okay, čuveri, lightning wavelin je stigao. Ne piše koji je level. Level 1 je ovaj. Evo da vidite. Level 1. Isto kao i ova moj kreten što neće da to uče, neće da se napade, ne znam zašto, ništa. Mirket, svoju pušku. I krećemo borbu. Evo ga. Evo ga, uuu, shit, ovdje će biti nešto. Samo što će ovi tipa da odlete gore i onda šta ću. Možda neće, ovo moj, ovaj tupak ode, sam piću krug. Vidimo kako se drži. Za sada. Kruže okolo, lete, Wavelin tuče sa Moonim i to dobro, boga mi dobro. I to je to, šta? Pa ja njemu malo pomognem, a? Što je moj tip, ja ne znam šta on radi stvarno. To mi rad, prospi ga malo. Ovaj tip će izgubiti moj. Ne znam koliko ima health, ali... Oh shit. Prosi mene, čovječ. Dobra borba, nema šta. Samo što ovaj tip se zaglavio. Napadao ništa. On krvari. Ne krvari još. Dobar je. On krvari ni jedan ni drugi. Hmm. Ne znam zašto ću, jer moj ovaj tip sam ide pogleda što radi. Sam ide u krug. Pa ide bori se tamo. E, konačno počeo je da leti, fuck. I opet isto sranje. Ova borba će da potraje, očigledno. Čim... ovoga tipa će Mirka da skenja. Što od ovoga mog tipa ne ništa. To je to, evo ga. Okej, YouTuber pod brojem 5 se nalazi ovako. 5 ovih tipova, level 1. Vidite, svi su level 1. Protiv Indominus Rex, level 1. Ok, svi su wild, divlji su se sad, vidjet ćemo da li će se tući, ako ne onda će Mirka da popitam ovoga tipa i onda borba da počne. Ok, nešto je sponovano. Yes, evo napada, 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 zakovalo se. Raptorove njegovi šetaju okolo, ništa se ne dešava. Kako je lepo ovaj čoči Dominus Rex, evo ludnica. Mirka će izvati puškatine, možda mogu da skemo raptora, nije fair da te. Ja mislim ovi orks da pomogne malo, malo samo pomogne, neću ver, malo da bude mi ja u igri. Sad neću. Ako ja vidim... What? Pff, ha! Čoveče, ovo ih skenjali sve, mislim stvarno, vidite njih što su opasni. What the fuck? Čuju se mačke tamo. Ovaj, vidite njih što su opasni. Ništa, youtuberi moji, što se tiče... Samo da prosim ovog headshot jedan. Oni mene ne vide, vidite, čovjek zašto ima kamuflažu, ne, nije to, zato zbog ovoga ovdje sam stavio invisible. Koristim ovaj admin commander. Kao vidite, youtuber kako je ekstra ovaj moj čovjek, admin commander. Pogledajte ovo isto, mogu ovako sad zoom. I samo klik i on nestane, zoom. Klik. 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 I klik. Vidite, nestanu svi. Ništa, youtuberi moji. Vidite ovo, vidite ovo, shit. Ništa, youtuberi, to je to za ovaj klip. Ako ste svi dostavite neke like, će do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav.